Proslavila sam svoj rođendan na swing žurci i sad ću vam reći kako mi je bilo i zapravo nije bilo kako ljudi uglavnom očekuju. Išli smo u Bohinju, Sloveniji, da proslavimo 10 godina postojanja Forbidden Fruit sajta i sve je bilo fenomenalno odrađeno. Vama ne mogu da objasnim koliko detalja, događaja, nastupa. To je bukvalno bio spektakl. U petak je bila meet and greet žurka, tema je bila Black Sexy Leather, možete vidjeti kako smo goreli. Ideja ove žurke je da se ljudi onako upoznaju, mingluju, skontaju i bukvalno čim smo došli sam osjetila koliko je atmosfera bila opuštena. Ljudi su tako lagano prilazili da pričaju, da se zezaju, da se upoznate, ali bez ikakvog pritiska ili očekivanja. Znači, vibe žurke je bio totalno kao svaka druga žurka. Ali, postoji jedna stvar koja razlikuje, a to je playroom. Ovdje izgleda tako što u jednoj prostoriji su bili madraci, oko njih onako dosta zavesa, bilo je prigušeno svetlo i muzikica. E sad, naravno, ono prvo što me zanimalo kako funkcioniše playroom. Ideja playrooma je da ako odete tamo sa nekim i ako spustite sve te zavese, to znači da vi ne želite niko da vas se meša, da vas gleda, da šta god vas uznemirava, želite svoju privatnost. A ako otvorite te zavese, znači da ste otvoreni. Jedna jako bitna stvar je što ovdje postoje pravila i poštuju se i pravila i granice. Naprimjer, za playroom, ne možete tako da odeš i kao da bleneš u nekoga ili da im praviš neprijatnu situaciju. Ne daj Bože da se priključiš ako te neko nije pozvao. Apsolutno ne. I baš kroz to i kroz razgovore sa ljudima sam primijetila koliko ovdje znači ta zajednica. Koliko su ljudi u dobroj komunikaciji sa svojim partnerom, koliko im znači ta podrška, da imaju nekog svog, da prosto bude tu za njih. I to je totalno suprotno od onoga što ljudi zamišljaju kad pomisle swing. Misle su to veze koje se već raspadaju. Zapravo ne. Ti vidiš koliko su ti ljudi povezani i to mi je stvarno prelepo. Tako da ako i vas zanima da malo testirate granice vaše veze ili kako biste se osjećali na ovako nekom događaju, pozivam vas da otvorite svoj profil na Forbidden Fruitu i uz moj kod imate mesec dana besplatno svega, znači možete totalno da istražite sajt i nakon toga imate popust na prvu članarinu. Ako vas ovako nešto zanima, dođite, vidite, ništa nije obavezno, niko vas ništa neće forsirati ili terati, samo lagano i vašim tempom. Subota je bila puna događaja, išli smo na gong terapiju, neki su išli u spa, kasnije smo imali okupljanje oko logorske vatre gde je jedna devojka nastupala, jedan dečko svirao, što je bilo genijalno. Nakon toga večeru gde nam je opet jedna devojka svirala, wow, znači ljudi ne mogu da mu opišem kakva je organizacija ovo bila. Nakon toga glavni događaj gde je tema bila glam. Razlika između glavnog događaja i meet and greeta meni je bila samo malo u vibe-u, malo je bilo sve, da kažemo, užarenije i prisnije, ali u suštini vrlo slična stvar. Nama je opet bilo vrlo zabavno i prijatno, bez ikakvih neprijatnosti i to je bilo večer gde sam ja dočekala svoj rođendan. I nažalost to je bio kraj ovog vikenda, bilo ovo jedno nezaboravno iskustvo i definitivno bismo išli ponovo. A ako imate bilo kakve pitanja na temu swinga, žurki, mog iskustva ili bilo čega, slobodno mi pišite u komentarima. Ja ću vam vrlo rado odgovoriti sve što sam naučila, skontala ili saznala.